Poštovani gledalci, nalazimo se u kući Derve Dedić. Derva je prije neki dan napunila 91 godinu. Dervo, kako imati 91 godinu? Lijepo, Lijepo, služi li lijepo. vas zdravlje? Lijepo, zdravlje i neki da on kaže, u mene ovaj sin mlađi, rekao ja, tebi kaže još 5 dana, kaže i 90 kaže godina. Kaže, kad rekao ja prije, nikad jesam znala ni koliko je godina, ni sam znala. Pa kaže, otam mi mlađa, odam si, što je u Francuskoj, poslala meni 100 maraka. Rođendanski poklon. Ja, on meni on kazao njoj. A ova što je bila, kod mene je bila i šetića, ona je bila dugo. Kad ona je naredila vodi njezinu snahu, ajku je, naredila da napravi tortu. Neka maša, a tako i treba. A ja nisam, da mora bi da ona meni kazala, ali ja nisam, ne znam. Kad ona taj dan došla, ja izišla pred kuću, ovi mi stariji sin ozdo maše ruku, baj da nasred dana popijemo kao. Ja on iđe u sobu, rekao, sna, hoćeš ti, rekao, Avdo, rekao, viće, rekao, da, kahu, hoćeš ti. Hoću, kaže, ja da vićem, kaže, ajka je kad donila, kaže, tu, ja na tortu. Ne zna, sna. Ja nisam znala ni da ona naredila, ona je ošla za Austriju, bila je 15 dana mesni. A Neno, kako je bilo prije, kad ste vi imali 10 godina, 15, prije nego što ste se udali? Ja. Kako vam je tad bilo? Kako? Gdje ste živjeli? Kako je došla tam kad sam bila, nijesam nema ni za što, a i vam sam isto tako bila ono sprva. Dok se nije, kako se rekao, nije prevrnulo sve drugo. I vam sam došla, vam i čovjek. Vi se niste daleko udali, vi ste tu blizu, rekli ste. Pa kako ja, iz sela Tamuka, iz Dekića, eto što se tiče i nije sam imala oca, nije sam imala materi, nije sam imala sestri, nego braća i snahe. Kako je bilo živjet sa braćom i snahama? Ma, kako je bilo? Snahama, nije se znao ni za što, nije se znao što je bolje. Nego, eto, živjelo se onako kako je trebalo i hajde. Prva se jela zahada, se jela volovi, uštali krave, uštali muzu se i to sve, jel da, sve po njivama. Nemao niđe pred kućom, eto. Jel se tako radilo i uz Ramazane i kad se postilo? Pa tako se radilo i sve nije se znao da se jede i da se posti, nego posti se i radi se sve. I očerao se vaki i sam. A kako se stigne sve tako radit i poslije skuhat, napravit jelo? Ej, neko te pitao. Nemaš materi, nemaš što, kaj sestri, nemaš nikako da ostaviš nekoga, nego ono dijete u besiki, a drugo u vojku, hoda, plavuji. Igra se vrata jazor, kad dođeš iz njive vrata otvorena, ono dijete u besiki ako spava, ni znaš kad spava, ni kad plače, ni kad je glano, ni kad je sito. I vi onda dođete iz njive i morate sve. Hej, kad dođeš napraviti. Moraš napraviti sebi i skuhati. Šta se tad kuhalo? Hej, kuhalo se pruha. Ne znaš ni šta je pruha, ni šta je kukuruzno brašno, ni šta je
A ako se uzme, ako se ne mene da skuha samu, ode se u prodancu i kupi se i prodanci, i hljebova, i pašteta, i riba, i šta hoće. Doneseš i prodanci. Znači sad je bolje, je li tako? Ej, kako nije bolje. Čim ode žena u snaha bilo šta, ode na nju, nije skuhala litra hljeba, a nema proha da se skuha, da se zapreće, nego se potkuha hljebi, neka tuni hljeb u renu i ode. Kad dođe ono izgorelo ili nepečeno, ode čovjek ili brat i ode u prodavnicu, eto su prodavnica. Ode se damuka, kupi se hljebovo i svašta se kupi, donese večera gotova. I ručak ili večera. Prije nema. Jeste li mogli ići na teravije? Pa, slabo je se išlo, ali kanjalo se ovako po selu i isključe u kuću, gdje je bolje, gdje je više kuća i gdje ima više naroda i pređe se i isključe u kuću i kanjalo se tudi, hođa bio što kaj i a nije se ovako išao u džamiju, išao se džamiju petkom, a ovako da sve se po kući kanjao uz Ramazan, po kućama. A kako je sad? Sad ide se u džamiju, sad da se kanjao i hođa uči i ko hoće, ko neće, on šedi u sobi, leži i šedi i ne ide ni petkom, ko neće. A ne, dženaze, ako sad naroda umre, ko hoćeš. A kako je ustajanje ujutru na sehur? A? Kako je kad se ustaje ujutru da se zaposti? Ej, kako ustaneš po noći ustaneš ili snaha ili mati oko imao i ja nisam imala ni materi ni sestri nego sa snahama življela. Braća odu koje kudu vodaju, neko kopa, neko kosi i plese, a braća prije trave po kućama i po njivama. I pokosi se, i pokupi se ručno i sve. I sadije se ručno, i pokosi se ručno, kosu u šoke i po vazdu. A sad nema, sad kosi, evo sad ima mašina, ima. Sad imaju mašine za sve. Pokupi se i pokosi se i pokupi se ručno i sad onda je bilo, a sad se nema, sad grne se i kosačica i sad i prevuče kuću i kući, a onda je bilo i kos u šake i povadno kosi. I jesu li žene kosile? Pa neđe žene kao ne imaju čovjeka ako je ošao i zabrdo i ošao da zaradi dinar ili do nea. Morale su znači i to? I kad pokosiš jutra ručno grablje i motiku i šta ja znam i pa vas da kupiš sijeno. Kakvi su danas Ramazani? Šta volite pojest najviše? Ko posti i šta god doneseš. Danas vas da postiš i noćas šta god doneseš i napraviš, jediš. Zato što ima i svega i svačega. A šta vi najviše volite? Ima
imao meso najbolji, meso Meso najbolji. svi voli. E ja,